Čitao sam da pokušavaš da ostaviš pušenje. To je sve jasno, česta pojava, jer mnogi ljudi žele da povedu zdravi život. Ali ono što me začudilo u toj priči je da ti navodno smršaš kada ostaviš pušenje, jer dok pušiš jedeš više zbog zdravlja. Da bi uništila otrov iz cigareta. Možda mi objasniš malo ovo ludilo, pukla mi glava. Nisam rekla da jedem manje zbog... Pušim više zbog... Šta sam rekla? Pušiš više! Jedem manje, pušim više! Život je jedan, pustite mi narodnjake. Nisam baš rekla zbog zdravlja, ali ima onaj moment, to pušači znaju, kada se puši cigareta i kada se prepuši, onda nekako ja, bar meni, boli me želudac. I onda moram da jedem, da bi to kao nekako u moje glavi obložila. A dok nisam pušila cigareta, ja nisam imala potrebu ništa ni da unosim drugo, ni da jedem, ni ti bilo šta. Tako da je istina da sam smršala 2-3 kile. Nemojte pušiti. Pušenje znači zdravo. Po kilažu. Ne, po kilažu. Ne pušenje je dobro po kilažu. Hoću da kažem da je zabluda da se ugojiš kad prestaneš da pušiš. Na kraju mi se govore za dvojku. Za dvojku. Za dvojku. Dalje od toga ne može.